Sanjin Crnković, European Masters Throwdown, World 1, RX. Okay, we have 20 kilo bar, and then 70 kilos total on the bar. This is 5 kilos. Then we have 10, and another 10. Okay, and the other side the same. Bankomat je sve rekliš. A pčela je berbe. Tanki su u noćima šući. Da, to je šući. A mislim se da je sve i neki su to stvarno bio rekli kad se bili gradi se kako ga učinje šući. Dobro, ima dobar kuva. Kako će šući? Hoće neko tu skočiti to ono? Šta će reći? Ajde, serija akcije. Pa evo, šta će ona? Pa neko to bi trebao stisnuti snimku. Pa što se ne snima već? Da, ovu stopericu tamo. Može, ja spremam šta. Hoćeš stopericu kliti sad? Hoću. 3, 2, 1, kreni. Sa njim. Lud je. Koliko ima je? A ne znamo je. Eto. Nisam. Cirka po sekundama vidi koliko. Po sekundama vidi. Osmiš. Nije dobar. Prvo rekao. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Bravo sa njim. 7. Minuta prošla. 8. 9. 10. Bravo! Može? Riko, hoću da radi svoj trening. Mislim, radi, nema trenira. 7. 8. 69. Gotovo. Vidim, znam. Da. Bravo sa njim. Osmica.
5 minuta. 7, 8, bravo, 9, 10, bravo, 10, ovo je sad. Ajde, ja možeš, sada nije bolje. Bravo. Bravo, sad, ajde. 2, 3, 4, 5, Daj, zadnje 3 marence. ajde, ajde, može, daj. Sedam i 20. Gotovo. Bravo, ajde 7 i 25. Ajmo, daj. Ajde, maraš poslije, ajde. Bravo, ajde, još malo, gotovo se skoro, ajde. Bravo. To je ritam, ajde, to je ritam. Izgledaju ti dobro. 3. 2 minute. Bravo. Ajmo, ajde, ajde. 6, bravo. 10 zraka, daj. 7. Minuta i pol do kraja, ajde. 8, bravo, ajde. 1 minuta i pol, stisni zube, daj, bravo, bravo. Bravo. Postićeš od mana, znam da ti teško, ajde. 10. Ajde još 8 komada. 9. Još minutu imaš, ajde, za 3 sekunde imaš još minutu. Ajde, kreni, ajde, postićeš od mana, ajde, moji dragi. Ajde. 12. Samo tempo imaš, da! Bravo! Još 45 sekundi imaš, ajde. Ajmo, sam njom. Ajmo, 35 sekundi još, daj. 15, 30. Pola minuta. Još 5, daj. 16. 20.